Kristijan Golubović i Toma Panić su ušli u žestok okršaj zbog podele budžeta, a obezbeđenje je moralo da reaguje kako ne bi došlo do fizičkog kontakta. Nakon podele budžeta, mnogi zadrugari su ostali nezadovoljni, a Kristijan Golubović se obrušio na Tomu Panića, pa ga prekorio zbog javne preljube. Kako su obojica bili pritki na jeziku i uneli se jedan drugom u lice, obezbeđenje istog trenutka uletelo u bilu kuću. Kristijan i Toma su se čašćavali uvredama, a Golubović ga je čak i pljunuo. Obezbeđenje se vreme bilo oko zadrugara kako ne bi došlo do fizičkog kontakta. Ja sam Kristijanu mogao dati mali budžet, nisam, samo zbog usluge i jer je pokazao neko poštovanje. Nemoj da mi pretiš, priča je Toma. Hoćeš da te nabijem u kavez? Kunem ti se za 15 dana, si iza rešetaka, u zatvoru. Hoćeš sada da te nabijem na kavez? Vikao je Kristijan pa ga pljunuo. Dok oni ne gledaju, ja ću te staviti u kavez. Smatraju te majmunom, ti si klošar, ti si smrad za ove ljude, uzvratio je Golubović.